Vidim ima dosta dece, kakvi su vaši utisci? Dobar dan, Nenade, vama i sajtu Mali igrači i svim pratiocima vašeg sajta i da čestitam na YouTube kanalu. To su nam neke novine, sam, da, ubacit ćemo i ovo. Obavešte sam, hvala, da. Evo, kao što vidite, Teniski savez Beograda je ponovo na dečijem sajmu. On je dva put godišnje, evo sad je ovo početkom maja. Jako lep termin da pozovemo sve naše mališane i klubove da se predstave ovde. Evo, kao što vidite, upravo je trenutno Bane kolega tu sa hostesama i upravo decu uvodi u prve teniske korake. Da, odnosno, ja sam malo snimio do sada. Da. Tako je, da se upoznaju sa lopticom, reketom, mini mrežom i mini terenom. Znači, to je bukvalno na tim satima koje treba da se sprovode plan stay, odnosno 10S program, a treba da izgleda upravo ovako, da se kroz igru uči. Jel su, takođe, imaće spremne one flyere kao i... Da, klubovi su obavešteni, sad imamo nekih 7-8 klubova se javilo, oni dolaze, evo, trenutno je Beogradski klub i oni, njima je dozvoljeno da, njima je dozvoljeno da tokom svoje promocije dele flajere svoga kluba i da pozovu tu decu, odnosno roditelje, da posete njihov klub i da se upoznaju s tim programom i što je cilj da, naravno, ostanu što duže u tenisu. Odlično. E sad, ono što smo razgovarali i tamo u februaru i tako nešto što ste najavili u vezi sa kampovima, to se malo, koliko vidim, prolongiralo, pa imate li novosti za naše čitavce? Da, pa to se prolongiralo zato što sve to opet kako je u Srbiji sve zbog finansijske situacije, ali mislim da imam informaciju da će to krenuti sada od kraja maja, početkom juna, da će biti 10, 12 i 14 sigurno. Znači 14. Da, i dečaci i devojčice, gde je u planu da se možda čak i više dece poziva, ne prvih 8, nego možda čak i prvih 12, da pa prosto tu decu uključimo, jer ipak ko je recimo među 10 ili 12, a 13 je približno kvalitetu, maltene je isti kvalitet kao neko ko je 6, 7, 2, 3, jer znate kako je, to je sve do neke trenutne forme i do nekog trenutnog, da kažem, nadahnuća svakog deteta, a kako koji i turnir, odnosno period odigra, mesec, 2, 3. Da, i period rasta i svega. Da, upravo to. Jasno. E sad, i poslednje pitanje, da li planirate u Teniskom savezu Beograda još ovakvih manifestacija u narednom periodu? Da, ja sam dogovorio za 9. i 10. jun na tržnom centru stadion, ali na fudbalskom terenu ćemo napraviti. To je ekskluzivno. Tako, ekskluzivno mogu da najavim. Biće nekih 8 mini mreža gore, plan je da napravim kao 4 kornera nekada, će biti i zakupci tamo, Rodić, ne znam, sportske neke firme, i gde ćemo ih animirati. Planiramo da ne bude celodnevna aktivnost, nego recimo od 14 do 18 časova, onako neki udarni termin gde treba u jednom momentu da bude 50-100 klinaca na terenu i da se u svakom momentu kroz tih par sati da prođe jedno 1000-1500 dece. Nadamo se, mislim, kupanje zaloga i da, jer je to na teniskom, fudbalskom terenu, gde to stvarno možda niko nije nikada napravio u Srbiji sigurno, i to je moj neki plan, a da napravim to sad. Dobili smo dozvolu, sad ćemo videti, tu je potrebna velika podrška klubova, da svi dođu, da svi uzmu učešće u što većem broju, jer je to prilika da se predstave bukvalno i da
i da, da, da bukvalno celom Beogradu predstave svoj program, svoje klubove i svoj način rada i da na kraju krajeva upišu novu decu. Jer gledajte, mi ako ne omasovimo tenis, mislim da ćemo biti u problemu, jer gledajte, Novak, Janko, Viktor, ti su momci već, da kažemo, na zalasku je karijera. U ženskom tenisu smo isto veoma, da kažem, tanki. Znači, moramo da omasovimo što više dece da prođe, da proba. Evo, upravo sad ovde ćemo izvesti preciznu statistiku, bukvalno od 10 ujutru do 7 uveče svakog koliko dana, bukvalno u broj koliko je prošlo od dece, da bi neki feedback imali mi, da znamo šta nam je činiti dalje, jer ipak smatram da moramo da radimo na tome svakodnevno i da obaveštavamo da mi kao tenis, kao sport postojimo, da smo prisutni, da nismo skupi, da je to ipak zdrav ovaj sport. I što je najvažnije, gledajte, ovaj dečak ima 4-5 godina, on već uči kroz igru, već na petom satu će on moći malo da prebaci preko ove mini mreže, što je... Da se zainteresuje, a ovde dakle, koliko vidim, tenis je jedan od retkih sportova. Znači, jeste. Futbal, rvanje ili tako nešto. Jeste. Ipak imamo i tu šansu, da, jer kroz ovaj sajam, kroz 3 dana prođe nekih 40.000 posetilaca. Ajde, da kažemo da je trećina dece, što je stvarno fenomenalno, gde mi, evo, ja sam neke informacije imam da za sat i po je teniski klub Klasik i Milan, ili sat i po ili dva, lagaću vas, čak 100 klinaca je bilo, znači, veoma su to pozitivni rezultati. Ajmo da prenesemo, znači, i drugim klubovima da imaju... Da, tako je, da imaju u vidu i da treba da se uključe u naše akcije, u naše aktivnosti koji su besplatni. Evo, mi smo obezbedili sve, samo je na njima da se pojave sad dva vremena, da pošalju stručne trenere da to urade, a svaki klub ih ima. Znači, bukvalno je, mislim, jako bitno da svi malo podignemo svest oko toga, a znate, jer ti momci i te devojke polako nestaju, mi moramo naći novog Anu, novu Jelenu, novog Janka, novog Novaka. Znamo da ima dobre djece, ali... Tako da ne, ima ih. Ali treba sva baza da se prošli. A evo, gledajte, recimo, ja znam da i neko, i kad je prvi junior sveta bio, ne znači da će biti... Evo, imamo primjer Jorovićke, koja je trenutno na Tipsarević akademiji, lično znam da pokuša, ali nikad se to ne zna. A znate, zato ih moramo imati mnogo da bi jednog dana opet imali igrače u top 10, što je fenomenalna stvar za našu malu zemlju. Hvala puno i srećno, pratit ćemo sve dalje. Hvala i vama.